Danas veliki dan za svršene osnovce, početak polaganja završnog ispita. Danas iz srpskog jezika, gospođo Branković, kako je bilo? Je počelo u 9, je li svi uslovi ispunjeni? Svi uslovi su ispunjeni. Ceo ispit je protekao u najboljem redu. Od ukupno 74 osmaka polagalo je 73 učenika. Svi su bili na vreme. Svi su dobili uputstva, obučeni su, dosta se razgovaralo o tome, držali smo nastavničko veće, imali smo sastanke u školskoj upravi, takođe imamo izuzetnu saradnju sa policijskom upravom, znači svi i supervizori i dežurni, pregledači, svi su došli na vreme. Ovde vidim da je oglas, odnosno obaveštenje na vratima škole, da oni koji nisu u vezi sa polaganjem završnog ispita da ne ulaze, tako sam ja čekao od ispred vrata i u dvorištu razgovaramo, što znači su svi uslovi ispunjeni, ili tako, protokol nije prekršen. Jeste, poštujemo pravila, sve mora da bude u najboljem redu.